Naš hipnoterapeut Nataša Kunijević-Mujović, dobar dan, dobro mi došla. Dobar dan, hvala, bolje vas našla. Već smo se u par navrata družili, a čini mi se da nismo ispričali ni deo koji želim da naši gledaoci saznaju o hipnoterapiji. U prilog tome radili smo i ovaj uvod u naš razgovor da im malo onako u najkraćim crtama približimo hipnoterapiju. Baš ste lepo uradili. Da, i mislim da je autor teksta bio više nego kompetentan, u pitanju je tvoj tekst o hipnoterapiji. Ali ćemo danas evo malo da ne širimo previše temu, jer čini mi se da na taj način možda ne stignemo da predstavimo ništa kako treba. Dogovor je da danas se bavimo motivacijom za početak, a onda i jednim stanjem u koje nam dolazi sve više i to za neko čudo mladih ljudi, to je impotencija. Ajmo za početak da počnemo sa tom motivacijom, da kažemo šta je to što možemo da uradimo kroz hipnoterapiju kada je u pitanju ova oblast. Ono što je jako lepo, što ljudi ne znaju, to je da kad imamo cilj kroz hipnoterapiju, jako brzo dobijemo energiju, volju, snagu i fokus na ono što stvarno želimo da ostvarimo. Znači, kroz hipnoterapiju mi isključimo sve ometajuće faktore koji su uglavnom, ja volim to da kažem, meteorologija, šta će biti ako bude. Kod sportista, na primjer, mladi sportisti često imaju problem sa tim šta ako onaj drugi s druge strane bude bolje pripremljen, šta ako ne bude mogo, šta ako se umorim, šta ako to sve, šta će biti ako bude. Kroz našu metodu mi ih fokusiramo na to šta je to što oni treba da rade. Kako da iskoriste svoje snage, svoje talente, svoje mogućnosti na najbolji mogući način. I oni vrlo lako upale kliker i onda dođu baš, juče sam imala 3-4 mlade osobe koje kod mene, kad se dođe već drugi put, ja uvijek pitam šta ima novo. I većina kaže, pa nema ništa posebno sem da sam, ne znam, igrao toliko i toliko mečeva od kojih sam 4 pobedio, jedan bio nerešeno, a onda sam... Ništa sem. Da, ništa sem. I to je isto jedna stavka kod svih mladih ljudi ovih zadnjih generacija, recimo, koji sad imaju i od 18 do 25-6 godina. Oni su pogrešno fokusirani na greške i mane. Ja kad njih pitam, kaži mi, ajde brzo, odmah sad mi kaži tri svoje najbolje osobine. To je tajac. Ali kad treba da nabroje nedostatke... Ali kad treba da nabroje, tako je, to je, ali ja ovo ne mogu, ja ovo ne znam, a ja ovo ne umem, a ja ovo... Tajac je za tri osobine. Ja onda kažem, ajde nemoj da si stipsa tolika, daj mi, zamisli da sam tražila 10. Pa se onda nasmiju, pa polako krenu. I vidi se kako počnu da nabrajaju, tako se menja izraz lica, menja se izraz očiju. Aha, vredan, disciplinovan, talent... Počinje da shvata čime on u stvari raspolaže i šta ima veze kakav je protivnik. Tako da, motivišući ih od početka na to da obrate pažnju na svoje kvalitete, na šta je to što njih razlikuje od svih onih drugih, šta je to što ako tome daju malo snage, će da ih izbaci iz onog, da kažem, uobičajenog njihovog ritma, oni odmah počnu da pokazuju rezultate. Što se tiče ljudi koji rade u teškim uslovima ili pod velikim pritiskom, kod njih isto postoji veliki problem motivacije zbog zamora. Tako da kad im samo pokažemo da ako se malo drugačije organizuju, potpuno je druga vizura dana, vizura posla, svega toga, ili recimo su loše plaćeni. Kako ih motivisati da to što rade, rade na taj način, da to što su loše plaćeni ne utiče na to jer su oni posao izabrali ne samo zato što su dobro ili loše plaćeni, nego zato što im donosi i neku drugu satisfakciju. Da, ali nam recimo u situaciji kada smo eventualno loše plaćeni za ono što radimo, to proizvede niz nekih drugih problema. Nedostatak sredstava na mesečnom nivou, to možda podiže jedan nivo nervoze. Možda iz tog razloga onda se to sve prelije i na taj demotivišući moment kada je u pitanju sam posao. Ali recimo kada takva osoba dođe kod mene, vrlo brzo
dođe sa idejom, evo, mnogo mi je lepše i lakše na poslu, mnogo brže završim ono što sam inače završavao za neko duže vreme, ali znate šta, zamislite šta mi je palo na pamet, ja bih možda trebao da promenim posao. Pa onda krenemo na tu stranu i, kako da kažem, ima dosta ljudi koji su shvatili da nedostatak motivacije proističe iz toga što su se loše orijentisali. Pa kad se orijentišu na drugu stranu, nađu nešto drugo, onda prvo prestane da im bude to nešto što im je smetalo tako važno. A kad si za nešto motivisan i kad to dobro radiš, nekako pare same dođu. Da, nekako je to uzročno, posljedično tako i vezano. Druga tema za danas, iako mi se čini da smo o motivaciji mogli da pričamo još mnogo, mnogo, prosto da ne ostanemo dužni za one koji žele da čuju nešto na ovu drugu temu. Rekli ste mi malo pre jednu statistiku koja mi je me na neki način iznenadila, da kod mnogo mladih ljudi dolazi do problema impotencije. To su, pretpostavljam, pre psihološki nego somatski razlozi za takvo stanje. U principu, to je sad jedan ozbiljan problem o kome se ne govori dovoljno na globalnom nivou. Da u svakoj populaciji porast impotencije je neverovatan. Od najmlađih, mislim najmlađih, da kažemo, od mladih ljudi koji su tek ušli u pubertet do onih u ozbiljnijim godinama, se pojavljuje problem gde su oni fiziološki i fizički potpuno zdravi. Oni svi prvo prođu sva moguća ispitivanja, jer sumnjaju na ovo i na ono i ovako i onako i utvrde da nikakvog prirodnog, biološkog uzroka nema, a rezultat pojavljuje se problem. Izostav, tako da je. Tu se situacija vrlo brzo rešava. Pritom se ne uzimaju nikakvi lekovi, znači nema nikakve hemije koje unose u organizam. Opet je stvar pogrešnog fokusa. I opet je stvar onoga što smo pričali pre nekog vremena, ne znam da li se sećaš, da smo mi u ovom ritmu života potpuno izgubili ideju o tome gde je to gde mi treba da razmišljamo i gde je to gde nikako ne treba da razmišljamo, nego da samo pratimo ono što naše telo traži od nas. Pošto mi, kad smo na poslu, mi osjećamo, mi smo tužni, nesrećni, ljuti, vedri, veseli, umjesto da smo fokusirani na posao i da radimo, a da sve ovo ostalo budemo kad ne radimo. Kad vodimo ljubav, mi smo isplanirali da to treba da bude ovako, očekujemo da će biti onako ovoliko puta, onda tada to ne može. I naravno, zbog toga i ne funkcioniš. Nama je priroda dala mogućnost da se neke stvari dešavaju same od sebe i kad samo vratimo te dve stvari na mesto, osoba počne da funkcioniše i to je takvo jedno zadovoljstvo i takva jedna radost i oduševljenje. Zvuči jednostavno, zaista jeste. Jako jednostavno i jako brzo. I posle koliko terapija, dva, tri tretmana i posle prve već primete da je, a sad je dobro, ali bih ja hteo da bude još malo bolje i sad bih hteo još malo bolje, to je to, u redu je. Kako se osjećate? Jedan divan mladi čovjek je rekao, osjećam se kao atletičar na start poziciji. Jao, fenomenalno. A Nataša, koliko smo skloni da dođemo u situaciju da mislimo da nema izlaza, da je naša pozicija potpuno obeshrabrujuća, očajna, loša, da nam onda pomognete, da nas pokrenete, da nam date motivaciju, da nam rešite akutni problem koji nas je tog momenta uslovno rečeno slomio, a da onda podižemo lestvicu više, očekujemo još više i tako, želimo još više. Tako se i dešava i to je divno. Upravo je to trebalo da bude moje pitanje, je li to dobro? Divno. To je potpuno divno zato što mi promenimo potpuno način na koji razmišljamo. Jer, evo, ono što ja vidim sad u Srbiji, u Španiji, u Portugalu, u Grčkoj, mi smo se negde naučili da mislimo negativno, naučili smo da pravimo predviđenja koje su uvek loša, katastrofalna, grozna, da potpuno preskačemo ono što je sad, šta se dešava sad. Niko nema pojma šta se dešava sad, jer svi razmišljaju o tome šta će biti sutra, za godinu dana, za 6 meseci, za 10 godina. Ili pak patimo za onim što je bilo juče i nikad se više vratiti neće. Tako je. Tako da ono što je, gde stvarno nešto možemo da uradimo, jer mi ni juče ni sutra danas ne možemo ništa da uradimo ni za ono što je bilo juče, ni za ono što će biti sutra. Ono što je naše, to je da se pripremimo da šta god nam se dešava danas, iskoristimo na najbolji mogući način. Da.
odličan savet za kraj i da se nekako potrudimo uz pomoć hipnoterapije ili za one koji možda mogu i misle da mogu i bez toga, da budemo nekako najbolja verzija sebe. Tako je. Najbolja verzija sebe je najbolja verzija koju možemo da postignemo. Sa najboljim mogućnostima da iskoristimo svaki trenutak onako kako nam dođe. Čini mi se kad razgovaram sa vama, sve zvuči tako jednostavno i cijela vaša priča mi je tako nekako lako primenljiva u životu, ali utiska sam da nam u nekim trenucima treba ipak vaša pomoć, da nekad neke stvari ne možemo sami. Kaže, neki dan jedan isto fini gospodin, kaže, kako ste vi znali da će ovo ovako da se desi? I kažem, znaš, školujem se neki par decenija oko ovoga, tako da uz dobro kormilara lakše ide brod u talas. To se apsolutno slažem. Da biste poručili još nešto našim gledaocima koji nas sada gledaju? Mene uvek motivišete, vola bi da to učinite sada i njima. Da uživaju u životu, jer u svakom danu sigurno ima makar jedan moment i jedan razlog da se bude srećan. Odlično, odlično. Hvala, ovo će biti odjava za moju današnju emisiju. Hvala što ste bili moji gosti. Hvala vama.